Yaksın. Yaksın, yaksın, yaksın direkt. Yaksın direkt. Ver yaksın direkt. Da li znate šta je? Šta je ovo? Ajde, tri prsta, ko zna. Ovo je žuti gavez. Vidite. Ja bih rekao da je to na... nalazio sam je prije, zaboravio sam. Stade kiša. Da je to... ona na arhangela, anđelka. Ja ću da slikam da proverim. Poslije kad budem napisao dole ispod. Nalazio sam joj, zaboravio sam. Bukvalno sam zaboravio o čemu se radi. To je definitivno lekovita gljiva, definitivno. Sad ću ja neku da uberem tu. Na bome. Da uberem neku, da ponesem. I to je to. Idemo dalje. Ovo je... vidite, i svakako da je ovo najverovatnije kalocibe gamboza, dakle đurđevač. Ne znam da li možete da je vidite, ja ću sad malo da vam je uvećam. Imamo, to je jedna đurđevača i odmah dolazimo do još đurđevača. Ne znam samo da li možete vidjeti, evo su ovdje, evo su, kriju se. Evo su ovdje. Ovo, znači ništa, nema diranje staništa, evo su sve još i male. I evo su ovdje se kriju. Sad ćemo to malo da približimo. Dakle, đurđevača. Vidite. Evo. Znači tek krenulo. Pinđimiši, što kaže gljivar Đura iz Dolca. Kaže pinđimiši, znači mali. Evo su ovdje, vidite. Ali su me jako obradovali. Evo su i ovdje. Evo su i ovdje. Znači ništa to. Da se ne pogazi, neka ga tu neka raste. Pa ću da dođem kad budem brao i one smrčkove. Dobro, nadamo se da neće neka životinka da ih poništi. Znači to su prve đurđevače. Vidite. Opa, ova se otkinula. Dobro, nema veze, bar ću da vam pokažem. Mada, ko zna šta je đurđevača, on zna. Ali ajde da damo malo, kratko objašnjenje šta je đurđevača. Dakle, ovako. Ovo je jako malo, otkinula mi se. Međutim, evo možete odmah na početku da vidite da ima jako guste listiće koje su jako kremaste boje. Tvrdu konzistentnu dršku i tvrde gore. Miriše na brašno. Znači, obično na brašno miriše. To je gljiva koja se navodno može pomeša sa entolomom sinuatum, ali to je u ovo doba godine po meni nemoguće. Možda negde mogu nekada se preklope, kasnije neko doba, ali ja to ne znam. Mislim da je to baš retak slučaj. To je izuzetno kvalitetna i dobra gljiva. Ali u mom slučaju veoma, veoma mala. I evo, to je prvo stanište. Čim sam ušao u šumu, otkrio sam to stanište. Pa ću po njih da dođem za par dana. Znači, tamo negde posle nedelje, računam. Za 3-4 dana do 5 će da porastu. Eto, to je kalocibe gamboza. Đurđevača, znači, jedna od prvih proličnih jestivih, dobrih
koegzistentnih gljiva. Eto. To je to. Polo mi ga je. O, dobro, dobro. E, vidite. Šampinjončina, čoveče. Šampinjončić, čoveče. Eno ga jedan mali gore raste. Evo ga ovde raste jedan mali. O, ko bi rekao čuda da se dese. Beautiful, a? Eh?